Pravo je vrijeme da naš organizam očistimo i da poradimo na njegovom jačanju, zato sam ovog puta odlučila da napravimo preukusnu krem čorbu koju ćete sigurno savoleti jer se pravi od veoma malo sastojaka. Uzmite jednu glavicu veliku crnog luka pa je isackajte na nešto sitnije i sipajte oko 40 ml ulja po vašem izboru. Promešajte pa odnesite ovaj crni luk da se dinsta. Za to vrijeme dok se luk dinsta ovdje imam 2 praziluka i njih ću također da isackam na što sitnije i ovo je toliko jednostavan i brzi recept, a zaista veoma zdrav i veoma ukusan. Kada ste spremili praziluk, naš crni luk se već izdinstao, dobio je zlatno-žutu boju, pa ćemo dodati i praziluk unutra. Ako vam zafali ulja, dodajte malo ili ulja ili mrvicu vode da možete blago da izdinstate. Posipam nešto malo soli po svom ukusu, to je otprilike pola kašike. I sada naš glavni sastojak ove kremaste čorbe je beli luk. Ja ovdje imam nekoliko čenova belog luka. Ostavljam vama na volju da odlučite koliko ćete upotrebiti, ali bilo bi dobro što više. I sami znate da je beli luk, mogu slobodno reći, univerzalno lekovito sredstvo koje dosta pomaže i kod dijabetesa i kardiovaskularnih bolesti i generalno je dosta lekovit i jača organizam, posebno kada su u pitanju prehlade i gripovi, pa nije loše da ga nekad upotrebimo. Sada se izdinstao i praziluk, blago se ovako zacaklastio, pa ćemo dodati i naš beli luk. Ja sam ga iseckala na nešto malo krupnije, nije potrebno da bude onako jako sitno, a vidjet ćete zašto do kraja. Dodajem malo celera, vi možete i neki drugi začin, recimo majčinu dušicu ili nešto što vi volite da koristite kada spremate ovako čorbice, pa sve to lijepo promešajte i dinstajte. Sada ćemo da pripremimo i jedan veliki krompir, ja nisam sigurna koliko ovdje ima grama, možda nekih 150 grama. Otprilike iseckajte ga na sitne kockice i zatim spremite 1,5 litar hladne vode, pa i nju ostavite sa strane. Sada kada se ovako sve lijepo izdinstalo i sa belim lukom, nakon nekih minut, 2, dodajte iseckani krompir i ja sam imala zamrznutu jednu kocku celera, pa ću dodati i nju unutra. Ako imate, vi dodajte. Sve promešajte pa prelite sa vodom koju smo spremili, a zatim pripremite i ovako jednu kocku za supu. Ja volim da koristim ovu organsku zato što je baš stvarno aromatična. Dodajte unutra, sve promešajte, uključite ringlu na jače dok ne počne da vri, a kad počne da vri onda malo smanjite i kuvajte poklopljeno. Zatim spremite 3 kašike kisele pavlake, možete umjesto nje koristiti kiselo mlijeko, jogurt ili pavlaku za kuvanje. Nakon 30 minuta naše povrće je skuvano, probajte da li je krompir gotov, trebalo bi da jeste i ako jeste, promešajte pa dodajte unutra spremljenu kiselu pavlaku ili nešto od onih drugih sastojaka koje sam vam rekla da također možete upotrijebiti. Sve promešajte, ja sam ovdje imala nekih 40 ml jogurta u frižideru pa sam dodala unutra. Ako imate, slobodno dodajte, ako nemate, ništa. Sve promešajte, a zatim slonite sa vatre, uzmite štapni mikser ili blender, šta imate kod kuće, i spremite ovako jedan predivan krem potaž od belog luka. Jako lepo miriše ovako još i dok ga pripremate i zaista vam predlažem da isprobate ako niste pripremali krem čorbe od belog luka. Zaista imate kupovna, ali ne može da se poredi sa ovim ukusom kada spremite domaća, a evo kao što vidite tako je jednostavno, od toliko malo sastojaka jednostavnih možete spremiti zaista jedan kvalitetan obrok koji je, kažem, pre svega i veoma zdrav, malo da očistite organizam i malo ako ste jeli tešku hranu, ovo će sigurno dobro doći. Možete poslužiti uz prepečene tost, pa onako na kockice da iseckate, ili možete jednostavno i samo da
udrobite hleb ukoliko želite da to bude zasitnije, a ako želite da, malo kažem, pročistite organizam, onda je ovako sasvim u redu i jako je ukusno. Zaista vam predlažem da isprobate kroz nekakvih par minuta, potaš se još više zgusne i dobijete stvarno finu krem čorbu. Isprobajte, javite utiske i ljubim vas sve puno.